Rekao bih da se nismo sasvim prilagodili, da nedostaje puno toga. Rekao bih da najviše nedostaju proizvodi koji su namenjeni deci, kao što je plazma, keks, mleko, sve ono što smo i mi kao deca bili navikli da konzumiramo. Dakle, to su neki proizvodi koji smo godinama navikli da imamo u kući, sad ih nemamo, tako da mislim da se još nismo navikli. Srpske robe ovde na Kosovu, pa uglavnom oko hrane, to je osnovno za mene. Najviše obožavam mlečne proizvode i takve dalje, mada je to sada malo teže, ali kad se potrefi, potrefi, kad ne, ostajemo na neke poljoprivredne rabote, papriku, paradajz i tako dalje. Sve ni ne ostaje, kupujemo drugu robu, mora se živi, ne može da se trpi. Silom prilike uspeli smo da se prilagodimo, a da nam nedostaje naša roba, nedostaje. Tako da mi smo zadovoljni sa tim.